Pa ih se izmakni, tebe se boji. Vrga. Kako lepo kakvi ste, ne? Dioba maka. Diobia. Yo. Jel svi greme? Jer grem ti šta je buva. Buva na buv. Ovo nije, ne? Ništa. Idem s Božijom pomoć, pa ja ću ući za njom. Da se razvježeš po šumu. Ajde idemo.